Dobar dan, mi smo tu i to znači da je vreme za najnoviji Grand News. Znači, oči su mi skočila i viljuška za malo da iskoči. Joj, tako je. Mislim da definitivno u ovom poslu pored žene mora biti jako jak muškarac i psihički spreman da podnese sve što ovaj posao nosi. Zorica Marković posetila je autoservisa, onda se odmorila u kućici za decu. Bela kola ulicama kruže, vozi Miško, vozi malo brže. Zorica Marković je rešila da uradi generalni servis svog četvorotočkaša, a usput je pokazala i odlično poznavanje majstorija. Dok čekamo majstore, ajde. Sad na svadbi ono kao igramo, pa ne znaju da igraju, znaš. Pa se sudarimo, znaš, on kaže, što ne znaš da igraš? Nisam još ove stvari, ipak sam ja iz kuka. Neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezo lancom. Na biciklo ovde sam naviklo, da se ne bi osjećalo strancom. Pomislili smo da će svog ljubimca da zameni ekološki prihvatljivijim dvotočkašem, jer je svakako lakši za održavanje. Pukla viljuška, upala sam u rupu. Rupu pola metra. Ajde sam muško pa da ne preskočim jednu rupu. I tu negde kod VMA kad sam roknula u rupu nije mi bilo dobro. Znači oči su mi skočila i viljuška za malo da iskoči. Ta neka viljuška koja stoji na točku, to je bilo puklo. Zamenili smo je, sad sam došla danas da odradim još toliko ulja i da vidim da li mi je desni i levi točak, blaznica, cinculator, đunta i sve ostalo u redu. Ali ću sad da ga stavim na onu dizalicu, to je meni jako interesantno da vidim šta od ozdo, da ne bi se negdje crmeknula, da vidim kako to izgleda od ozdo. Možeš li da spuštaš? Jer sam ti rekla da se zbuniš, majstore. Pusti pošla taka sa cvetem u kosi, oj, kuku. Gledaj u ključ, nemoj da naš mamu. Pušta gledaš. Crna ženo, prokleta bila, šta učini od mene? Crna ženo, prokleta bila. Čak i mnogo iskusniji majstori mogli bi da ju pozavide na znanju koje je demonstrirala svojoj drugarici. Šta je blaznica? Ne znam, moraš da mi objasniš. Ja ili majstor? Prinesi nešto, doprinesi. Tako, aj živeli nas to. Ajde, diži ovom. Evo ti je blaznica, vidiš. Ovo ti je blaznica. A ovo ti je cinculator. Ovo. Špric i diznica. Da špricne malo, a? Ušta. Stisni. Šta je ovo, ulje, a? Međutim, svaki odlazak od majstora košta. Gde je glavni majstor? Dođi vam, baci. Dođi da... Šta bi mi curi, šta mi uradiš od kola? Ha? Batice, šta radiš ovo, bro? A što je crno ovako? A ti menjaš skroz? Skroz menjaš? A će da me oderu, jao. Pa ja sam čekao samo da dospeš. Ti si mi najbolji da objasniš, iako si se zbunio zbog slađe. Dođi bre vamo. Ovo je osamina, ovo je auspuh. Da, auspuh. Šta je ovo, isto auspuh? A što? A gde me nađe da snimati? Pa lep si ko stika. Slađo, uvati se za nešto. Uprlje ruke. Ode, dragi ode, dragi ode. Udri, udri, udri mujo, udri mujo u tarave. Iako je poželala da pomazi dvorišnog ljubimca dok radovi na autu traju, on baš i nije bio raspoložen za druženje. Kućo moja, čađavu ti gredu, kućo moja. Ja ću da spavam, nemoj da laješ na mene više bre. Živa se ladi kod ovo kućice. To mi rušiš kuću.
Evo mi drži da drmaš kavec. Sad ću da pucam. Sve ću pucam na ovo pešće. Ej, imam i kosačicu da kosim travu. Evo sad ću da radim. Udri, udri, udri mujo, udri mujo. Kada je završila i poslove po dvorištu, auto je bio spreman i mogla je da krene da obavlja sve ostale poslove. Ti, koštala si me, ko ni jedna pre. Pojačaj. Za našu dušu. Pripada samo meni, o, želela si moju ljubav, zaslužuješ to. Ti pripadaš samo meni, želela si moju ljubav, zaslužuješ to. Tijana Milantijević od devojčice koja se takmičila u Zvezdama Granda postala je prava devojka. Provokativan spot i pesma Žena od sultana ovih nedelja je jedna od najslušanijih i broji milionske preglede. Broj, jer ja nikad nisam ostavljala, ne. Vreme nije bilo sjajno, ali večeras je. Publika je Tijanu Milantijević upoznala u Zvezdama Granda, kada je imala 14 godina. Šta se od tada promenilo kod nje? Gledam te u ekstazi, kako druga te mazi. Pa iskreno, dosta toga se promenilo. Tada sam imala 14 godina, bila sam jako mlada, sada 21 i pre svega promenio se fizički izgled, pa onda i moja glasovna sposobnost, svakako sazrela sam i mislim da je tek sada vreme da snimam neku ozbiljniju pesmu i ozbiljniji spot, tako da svakako ima razlike, pre svega fizički, zbog čega me mnogi možda sada i prozivaju, ali mislim da ne treba da se obaziram na to, jer smatram da i u tim nekim svojim korekcijama nisam preterala. U međuvremenu je promenila i ime. Sada se predstavlja kao Tijana M. Što se tiče nekih sad promena i što se tiče tog Tijana M, mi smo to hteli da bude kao neki brand zapravo Tijana M, da me tako svi poznaju, da ne bude samo M, nego eto M, pošto je Milantijević, zbog prezimena. Iako mlada, još tada je uspela da se nađe među finalistima. Imala sam 14 godina i jeste mi dosta pomoglo da ljudi čuju za mene i svakako jako lepo iskustvo. I stigla sam u top 10, jel te, iz prvog puta, dok mnogi se takmiče i više godina i sve. Imala sam, što s toga tiče, sreću. Krijemo se mi u knezdu od zmaja, ako sazna nemo proštaja. Nakon toga snimila je nekoliko pesama, ali je tek sa poslednjim singlom Žena od sultana napravila pravi bum. Prvo snimila sam 4 pesme pre ove, ali nije bilo nekako vreme, ipak se čekao neki pravi trenutak da ja i odrastem i sve, ali sam htjela pored školovanja i da snimam, čisto eto da se pojavljujem, nema veze što to nije najbolje prošlo tada, ali zašto da nemam, za ceo taj period od šest godina, zašto da nemam neke svoje pesme koje će svakako ostati iza mene i kojih se nikada neću stideti. Da je Žena od sultana metafora za jakog muškarca. Tako je, bukvalno metafora. Radi se o nekom, ne mogu da kažem, kao jako moćnom čoveku koji ima kao i za sebe svoj neki tim. Zato je kaže kao poslaće sve vukove svoje, ljude koji su uz njega. Mnogi su to protumačili kao Sultan Sulejman. Nije se baš na to mislilo, ali ok, nema veze. Svako neka shvati na svoj način i super je. A njoj je svakako potrebna i odbrana, jer je sada u žiži interesovanja. Joj, tako je. Mislim da definitivno u ovom poslu pored žene mora biti jako jak muškarac i psihički spreman da podnese sve što ovaj posao nosi, ali moram i ja sama po sebi da budem jaka, jer stvarno se srećemo sa svakakvim ljudima i to sve jednostavno mora da se podnese onako na nogama junački. Idi samo, idi njoj, mene vredan nisi. Osim glasom, pleni i stasom. Ali je bilo i mnogo komentara na društvenim mrežama da je skroz promenila svoj lični opis estetskim korekcijama. Ja se slažem sa tim, mada to mnogi drugačije komentarišu, ali šta da se radi, ko me zna, zna mi i vidi da to nije tako, tako da neću stvarno da se obaziram uopšte na to. Zavide mi jer sam prva dama.
valjaju se jer sam žena od sultana. Možda najveći hit ovog leta je njena pesma, a da li je konačno došlo njenih 5 minuta? Ja još uvek nisam svesna šta se dogodilo, pošto je to bilo, može se reći, preko noći. Tako da stvarno sam jako srećna i prosto ne smem da se obradujem, onako plašim se da nešto ne pokvarim, ali stvarno ne znam na koji način da izrazim svoju sreću u ovom trenutku. Nema nameru da sada stane i uskoro će nas obradovati i novim pesmama, ali i još nekim izazovnim izdanjima. Nikako ne treba stati, mi već imamo svakve neke projekte u planu, ali ništa ne mogu sad još da kažem precizno baš šta ćemo i kako, ali nadam se što pre da ide nešto novo. Slaće sve vukove svoje. Naše zvezde ovog leta svašta rade i sve to postavljaju na društvenu mrežu Instagrama. Mi vam prenosimo najinteresantnije priče. Šta si jela, šta si pila danas, sve to ja znam. Zato što kao ludi fan pratim tvoj Instagram. Gde si bila, šta si radila, to vidim i sam. Zato što uredno sve okačiš na Instagram. Na kormilo, gospodin Milan Topalović. Ne, da pokažemo ljudima šta je trening. Sam bila dobra danas. Devojke, ste spremne, devojke? Ok, let's go! Ajde, ćao! Evo ga. Vidi, molim te. Ko mali vrabac. Da. Dođi da ti suze sprečim, dođi da ti rane lečim, pa da sutra odeš nasmejan. A kako ću ja, samo Bog to zna, uđi greško moja najveća. U stvari meni se ide na Brenin koncert. Se ide tebi, hak. Leto je, a tebi u srcu je hladno. Ubila si mene tako mlado. Koga molim te stavite, kako čudno. Pa dobro, ubij ga, pauk je. Nije pauk, vidi kako ima... Pa šta će nam on u autu, mili? Kao mi. Leto je, a ja pijem lutam ovim gradom. Tužno moje, leto pevoj sa mnom. Leto je. Moja sestrica je domaćica godine, moja lutka moja. Miriše na moje kože boje cimeta. O moj Bože, kako dobro izgleda. Do zore lupujem, a u stvari ja zbog tebe tukujem. Leto je, a tebi u srcu je hladno. Ubila si mene tako mlado. Recimo im Instagram pratioci da ješ. I love. I love. Love. Ajde, leto. Obalim nesmen, to ne smo to. Da? I da vi kažete, ajde, Nika, to je samo malo. Ajde, malo u kojem se mnogo. Koliko si zgodan. Pa ovo nije moguće. Slušaj me sad. Jako je važno da mi kažeš da li me voliš. Od leta do leta. Od leta do leta. Ti mi ljubo da počeš da radiš. Šta da radim? Da ti ja dam platu da radiš, da vodiš Instagram. Did you drive, Marcus? I koliko plati? How was it? 100 euro. But why did you come so quick? Look at that, you can get these. Začice. Luka.
Dragi moji, vidimo se i sutra. Doviđenja.